Zašto je empatija generalno dobra stvar i znak psihičke normalnosti ljudi, jer ljudi koji nemaju empatiju su problematični, ali zašto je empatija loša, tako reći, katastrofalna politika u odnosu sa ljudima koji imaju granične poremećaje ličnosti? To je jedna tema o kojoj sam široko pisao u knjizi Kako preživeti graničara, koja je sada na raspolaganju. Možete je naručiti u komentaru, odnosno u opisu ovog videa se nalaze podaci kako možete da je naručite. A tema o tome zašto empatija, na koju se oslanja najveći deo takozvane tradicionalne psihoterapije, zašto je ona katastrofalna u odnosu sa graničarom, je tema videa za članove koji sledi, pa vas pozivam da se učlanite na kanal i da čujete nešto o tome.